Ekonomist objavi ga Miro pojam. Nema, brate. Bio je nos crveni. Nisam
Poći će se dube požuri. Ovo je moja kuća, živio sam tu. Finci! Evo ga, Finci. Ovo je moja kuća, živio sam tu. Ovo je moja draga, volio sam. Ponila se čal. Ludilo. A Boga mi kornjačama. Još. Dobro, oslovi se na noge. Okej, eto, sigurno, to. Ali nismo radili leptirić. Ajmo li beg. Tu se ja to. Ja sam bila na nade.